Sofija. Pošto je dugo skupljao hrabrost, Alejandro se konačno odvažio da zaprosi Sofiju. Alejandro! Umesto sudbonosnog da, Sofija mu saopštava da je trudna i da čeka blizance. Ali ne sa njim. Dok je Alejandro još u šoku, pojavljuje se komšinica, koja ih sve vreme potajno prisluškuje i kaže: Yo sé quién es el padre. Ja znam ko je otac. Ona otvara plakar, iz njega izlazi Pedro. Niko nije očekivao ovakav rasplet. Uvek tu, kad se stvari menjaju. Forma ideale, namesti svoj život.